Dom zdravlja u Nišu, najveća zdravstvena ustanova primarne zaštite u ovom delu Evrope. Poslednjih nekoliko godina načinjeni su značajni koraci kada je reč o osobama sa invaliditetom. Gospodine Jerkan, da li je centralni dom zdravlja ovde u Nišu, da li su sve niške ambulante danas dostupnije osobama sa invaliditetom? Mi smo to shvatili i nazvali smo tu akciju Zdravlja za sve. A šta znači zdravlje za sve? To znači zdravlje i za onu populaciju ljudi koji nisu možda u tom trenutku u mogućnosti da dođu, ako su u prigradskim naseljima, nisu u mogućnosti, nemaju automobil, ne mogu nikako da uđu u autobus, ne mogu bilo šta. Mi smo za takve ljude organizovali ove naše pristupe, odlaske naših specijalista, interniste, lekara opšte prakse, fizijatara i mogu da vam kažem da smo preko 1000 i nešto ljudi već imamo sa invaliditetom, jer smo obišli skoro 60 sela u okolini Niša. Jordan Ivanović, punih 25 godina, bori se za prava osoba sa invaliditetom. Predsednik je Saveta grada Niša za rad sa osobama sa invaliditetom. Koje projekte sprovodite kada je reč o gradu i kada je reč o osobama sa invaliditetom na polju zdravstvene zaštite, upravo osoba sa invaliditetom? Kad je reč o zdravstvenoj, to je veoma bitan fokus jer je prvo postoji preventivna zdravstvena zaštita. Jedan značajan projekat koji je bio u tekućoj godini jeste zdravlje invalida rada. To je zdravlje na kućnom pragu, jer obuhvata ruralna područja, iako imamo zaista fenomenalno funkcionisanje institucije poput doma zdravlja, poput medicine rada. Postoje posebne usluge jer osobe ne mogu da dođu do tih institucija. Zašto se kaže na kućnom pragu? To je preventivna i zdravstvena zaštita putem ekipa koje su mobilne u saradnji sa kućnim lečenjem, sa domom zdravlja, sa medicinom rada, obilaze se i vrše preventivni pregledi iz oblasti zdravstvene zaštite, gde osobe sa, znači, ranije otkrivanje raka. Zatim, imamo kardiološke probleme gde su osobe u poznim dobama izložene. Tako da, zahvaljujući tom lečenju i preventivi na kućnom pragu, u prvoj fazi se otkrivaju bolesti. Preventivna, osobe sa invaliditetom ne mogu mnogo da poboljšaju svoju zdravstvenu zaštitu, jer su ili neki udruženja osobe sa invaliditetom ili su kasnije stegli invaliditet, ali mogu makar za zaustave taj proces progresivne napredovanja bolesti. A to je veoma bitno. Da se podsjetimo, postoji osobe sa mišićnom distrofijom, postoje osobe sa paraplegijom, postoje osobe sa cerebralnom paralizom, sa multiple sklerozom. Ukoliko se preventivno ne deluje, osobe što progresija je čudo. Vrlo često neophodna je urgentna pomoć. Neophodno je da grad, organizacija, društvo u celini reaguje brzo kada reč o nabavci nekog neophodnog leka, kada reč o nekoj terapiji, kada reč upravo o toj zdravstvenoj zaštiti. Da li izlazimo u susret u takvim situacijama? Da li grad ima sluha za takve zahteve? Pa vidite, imamo i pojedinačne slučajeve gde naravno otvaramo vrata i pojedincima, ali generalno što grad čini to je da osobe sa invaliditetom na najlakši način ostvaruju svoje pravo u okviru svojih prinadležnosti, bilo kad je u pitanju socijalna i zdravstvena zaštita, ali naravno da grad utiče putem tih prevencija. Preventivne mere su veoma bitno. Evo sad imamo recimo aktuelnu pandemiju, pa imali smo urođene bolesti koje i te kako opterećuju osobe sa invaliditetom. Ukoliko ne postoji jedna baza podataka, znači grad i radi bazu podataka putem institucije, putem udruženja, baza podataka je veoma bitna da vi dođete do te preventive. Dugo ste članica Saveta za zdravstvo u Skupštini grada Niša. Zdravstveni problemi osoba sa invaliditetom je takođe jedno usko grlo, jedna tanka karika u tom velikom lancu problema sa kojima se suočavaju. Da li možemo kao grad, da li savet može da detektuje sve probleme kako bi se brže rešavali, jer ponekad i teško materijalno stanje osoba sa invaliditetom može da bude veliki problem, i nabavka leka, i terapije, i odlazak u banju.
Nažalost, posle svih ovih i ratova i bombardovanja, sve više bolesnih i mladih ljudi. Evo, posebno kod nas u udruženju se javljaju ljudi sa multiple sklerozom, gde se pomerila granica, da kažem, prag. Zaista mladi ljudi oboljevaju, onda puno majki nam se javlja čije su deca sa autizmom, sa nekim mentalnim problemom i zaista ima puno problema. Ja ne mogu da pričam ispred grada još uvek, dok ne budem eto na nekom tom mestu, ali iz ove pozicije, da kažem, osobe s invaliditetom mogu reći da je jako teško jer zaista ima puno bolesnih ljudi. Međutim, preko eto, tih komisija za zdravstvo, preko Centra za socijalni rad, jednokratnih pomoći, grad je mnogima izašao u susret kada je lečenje u pitanju i radi na tome. Naravno i Republički fond za zdravstveno osiguranje u skladu sa pravilnicima pomaže ljudima, ali sve to naravno može da bude mnogo bolje, mnogo više, zato smo mi tu da ukazujemo na to. Dom zdravlja je specifičan da je u svim segmentima veoma dostupan svim ljudima koji se u prizemnom sektoru leče, a i kasnije putem lifta mogu da dođu do bilo koje specijalnosti koje je neophodno. U Niškoj banji imamo i te pokretne stepenice ili taj sag kojima mogu naši invalidi na bilo koji način dođu do svog izabranog lekara, kao i u skoro 20 ambulanti u gradu Nišu. To smo sve preuzeli u zadnjih nekoliko godina, čak smo i ovde, ako vidite, u samom prilazu doma zdravlja pravili te da ljudi sa kolicima mogu da prođu, jer smo imali tu jednog invalida koji je prvog dana kad sam došao na mesto direktora zamolio me da ima mogućnosti da i on sam dođe, da ga niko ne doveze, da se oseti socijalno sposobnim, jer to je veoma važno da on se psihički dobro oseti pored svih stvari koje su ga kojim su mu se desile u životu. Veoma je važno, imamo ljude koji su veoma psihički jaki, bez obzira što imaju amputiranu nogu ili su zavezani za kolica. Oni veoma, veoma imamo pozitivne primere i mi moramo prema tim ljudima da budemo veoma obazrivi, korektni i da im pružamo još veću volju. Olgica Kostić, dugogodišnji sekretar udruženja obolelih od multiple skleroze. Olgica Kostić, dugogodišnji član Saveta grada za rad sa osobama sa invaliditetom. Upoznata je sa svim njihovim problemima. Olgica Kostić decenijama se bori za veća prava i bolje uslove u kojima treba da živi i rade generalno osobe sa invaliditetom. Učestvovala je u brojnim radnim grupama, učestvovala u projektima za uklanjanje arhitektonskih barijera, nabavku ortopedskih pomagala po povlašćenim uslovima i uopšte generalno zalagala se za bolji život ove ranjive kategorije. Postoji komisija za zdravstvo pri kabinetu gradonačelnika. U toj komisiji sam član ja. Ja sam nekoliko puta imala baš onako problema ranijih godina, gde sam odlazila recimo do udruženih apoteka Niš. Tada je bila žena direktor, koju sam molila da osobe sa invaliditetom nemaju takvu proceduru kad su u pitanju ortopedska pomagala, tada su bile u pitanju pelene. Republika Srbija kad raspisuje konkurs za nabavku, sad pričamo pelena, to je takođe ortopedsko pomagalo. Ministarstvo, recimo, krajnja cifra preko koje ne može da se ide, recimo primer, dajem 60 dinara po peleni. I sada, svaki grad dobije takav nalog od ministarstva. Može i ne mora. Znači, ako imam prava na pelenu koja košta ministarstvo što finansira 60 dinara, nemojte da mi vi kao apoteka dajete pelenu koja košta 25 dinara. Molim vas, jer vi meni dajete pelenu koja je drvena, koja nema dobru promočivost, slaba je, dobijate ojede, jer su to veoma loše kvaliteta pelene. Ne morate ni ono od 60. Dajte mi ono od 40 dinara. Pa ćete i vi da uštedite, uštedeće i ministarstvo. Tu sam dugo jako se igralo sa mnom ping-pong. Direktorka tada, sad pričam za tadašnje vreme, kaže, nismo mi kompetentni za to, nego direktor zdravstvenog osiguranja. Onda ja odem kod direktora zdravstvenog osiguranja, koji je bio muškarac, i on kaže, ne, to direktor udruženih apoteka. I ja sam se toliko bila izinatila da sam jednog trenutka uspela da sazovem da budemo zajedno. I direktorka udruženih apoteka, tada je apoteka Niš, i direktor zdravstvenog osiguranja. I
tražili smo pelene koje su kvalitetnije. Tada smo upravo tražili te pelene Sena, tako se zovu, koje, recimo, ako ja imam prava na 30 pelena mesečno da mi odobrava zdravstveno osiguranje, ove pelene takođe, ali meni više ne trebaju 30, meni trebaju 20, jer imaju izuzetno dobru moć tečnosti propuštanja. Zatim, mnogi ne znaju da postoje muške, ženske pelene, dečje pelene, postoje pelene dnevne, noćne, postoje pelene, postoje ulošci. Znači, zašto bi ja stavljala pelenu ako mogu preko dana da koristim uložak, koji je pet puta opet jeftiniji od pelene. Znači, dajte vi meni jedno pakovanje uložaka, jedno pakovanje pelene, jer važi pravilo, ja ne znam zašto to pravilo važi, kaže, osobe sa invaliditetom koje su nepokretne, njemu su potrebne i pelene. Nije tačno. Kod nas u udruženju konkretno i mnogo osoba koje poznajem sa invaliditetom kod nas u gradu i uopšte gde ih poznajem, baš osobe koje su potpuno nepokretne i ne koriste pelene, nego hodajuće osobe sa invaliditetom. Koliko je projekat personalnih asistenata važan za život i rad osoba sa invaliditetom? Koliko im je zapravo pomogao? Projekat personalnih asistenata je svakako vrlo značajan i Niš je jedan od prvih lokalnih samouprava koji je krenuo sa realizacijom ovog projekta. U praksi se pokazao kao vrlo koristan, jer ti personalni asistenti u stvari pružaju onu neophodnu pomoć invalidnom licu u zadovoljenju njihovih osnovnih potreba. To doprinosi svakako posredično i socijalizaciji tih lica i njihovim mnogo većom mobilnošću, a to svakako znači i da nesmetan pristup socijalnoj sredini u kojoj se nalaze. Personalni asistenti se svake godine finansiraju takođe iz lokalnog budžeta. Način je da se na konkurs javljaju određene invalidske udruženja sa zahtevima za određenim brojem personalnih asistenata i nakon toga se odobravaju sredstva za finansiranje na period od 12 meseci. Ovo je postalo stalno pravo, to više nije ni projektno, nego je usluga koja je stalnog karaktera i nadam se da će one i u narednim budžetima imati svoj kontinuitet u finansiranju, jer je jako pokazala se u praksi kao jako korisna i mnogo znači ovim osobama. Mnogo mi je drago što kad je prvi put uvedeno kod nas personalna asistencija, to je išao kao pilot projekat koji je trajao 6 meseci. To je otprilike bilo pre nekih 8-9 godina. Gde smo mi tada imali veoma mali broj tih personalnih asistenata kao pilot projekat koje je finansiralo ministarstvo. Međutim, opet mi kao savet, naravno, gde je tu učestvovala i Katica Ranđelović, ne mogu da ne pomenem njeno ime, naravno, i Jordana Ivanovića kao predsednika, gde smo zamolili i uspeli smo, nismo mi nešto neke posebne molbe tu pisali, nego smo insistirali na tome da taj projekat za personalne asistente uđe u finansiranje našeg grada, gde redovno bi svake godine to sada se nastavilo kao projekat za personalne asistente. Uspeli smo i tada smo duplirali personalne asistente i uglavnom su tada u to vreme imali personalnu asistenciju osobe sa invaliditetom koje su bile aktivne po svojim udruženjima, što je i iskreno govoreći i veoma potrebno takvim osobama da imaju. Da li je u pitanju angažovanje u svojim udruženjima ili su pak na radnim mestima, a kad je školstvo u pitanju, tada nije bilo razgraničenja, personalni asistenti, postojali su personalni asistenti i koji su išli sa decom u školu. Sada, pre 2 godine, je odvojena pozicija, potpuno odvojena, personalni asistenti i personalni pratioci. Tako da sva školska deca, osobe sa invaliditetom koji treba da imaju personalne pratioce i imaju ih. Personalni asistenti u svom opsegu pomoći koji pružaju ovim invalidnim licima daju psihosocijalnu podršku, podršku u zadovoljenju osnovnih životnih potreba, motivacijalnu podršku tim licima, tako da ti personalni asistenti u stvari pružaju
značajni prodor u socijalnu sredinu takvih osoba. Personalni asistenti igraju značajnu ulogu u životu osoba sa invaliditetom, ali Centar za socijalni rad ima i druge mehanizme kako da psihološki pomogne osobama sa invaliditetom. Tako je, Centar za socijalni rad ima savjetovalište koje pruža, naravno, pomoć u vidu savjeta kompetentnih naših stručnjaka iz oblasti psihologije, socijalne zaštite i na upit i na problem koje ima neko invalidno lice, ono svakako može da se obrati savjetovalištu i da dobije kompetentnu podršku. Rad je uvijek individualan po potrebi, ukoliko za to ima indikacija, uključuje se i porodica ili čak bliža ta socijalna sredina, tako da u praksi je to zaista značajna podrška osobama koje naiđu na, sa invaliditetom, koji naiđu na neki problem koji sami ne mogu da reše. Nigde ne piše da oboleli od multiple skleroze mogu da dobiju bilo koje ortopedsko pomagalo sa dijagnozom multiple skleroza. Da li to možete da verujete? Nego, da biste vi sada dobili jedno pomagalo, bilo koje pomagalo, mora da stoji multiple skleroza i da stoji pored toga paraplegija. Znači, to znaju i članovi komisija, to znaju i komisija koja odobrava, a to je komisija od tri člana na fizijatriji, koje vi trebate prvo od njih da dobijete, pa onda da overite u socijalni zavod. I njima je jasno, to nije propisao grad Niš. To je zakon republički. I uvek lekar, vaš ordinirajući, pored multiple skleroze napiše i paraplegija. E, paraplegija je ima u zakonu. I onda smo na taj način smo se dovijali. Sada, ono što je također što smo mi želeli da postignemo, da vi kad da dobijete jedno ortopedsko pomagalo, dovoljno je, sada recimo konkretno ako su pelene u pitanju, jednom komisija da vas obradi i vi svakog mjeseca samo idete kod lekara opšte prakse da dobijete recept. Tako je isto i za pomagala. Ne morate vi da idete svakog mjeseca, nego imate pravo na 2 godine da zamenite ortopedsko pomagalo. Ono što sam ja želela, a nisam uspela, ajde, nadam se, proći će i ovaj COVID, pa ću valjda moći više da se angažujem. Ja sam molila, jednom u 15 dana, ta komisija koja se sastoji od 3 člana, da li je 3, da li su 5, to je već nevažno, nemojte da dolaze osobe sa invaliditetom koje su potpuno nepokretne, koje mora da dođu do PIA. Jeste sve to u prizemlju i ima rampa, ali rasklopi kolica, uđi unutra, čekaj red. Ne, dajte vi odredite u 15 dana sreda od 10 do 12 osobe sa invaliditetom. Jedno vozilo, molim vas, jedno vozilo koje će da odlazi kod Petra, Marka, Lazara, Nevenke kući da pogledaju pacijenta, a ne mi da moramo da odlazimo tamo. Kakva je situacija sa slepim osobama? Kakva je situacija sa gluvim i nagluvim osobama? Da li se tu nešto, nadamo se, na bolje promenilo? Kada su u pitanju gluvi i nagluvi, imaju sve pogodnosti preko zdravstvenog osiguranja kad su u pitanju slušni aparati. Nažalost, opet kod gluvih i nagluvih mnogima ne pomažu ta pomagala, jer je recimo gluv od samog rođenja. Ima gde kasnije se javlja, možda u 20. godini. Tako da slušni aparati, ima dosta osoba kojima pomažu slušni aparati, ali nažalost, ja bih rekla pre 50-50% da kojima slušni aparati uopšte ne pomažu. Ono što je vrlo bitno i za njih, kada smo se trudili da bilo koja da je emisija ili sastanak ili učestvovanje kod nekog u medijima, da imaju prevodioca. I imali su udruženje gluvih i nagluvih, imali su 2 prevodioca. Nakon toga je, nažalost, Nadica kad je preminula, posle toga je došla nova žena koja je i sada imaju jednog koji ih prati. I kad je u pitanju suđenje, kad je u pitanju nekakva dokumentacija, pregled kod lekara, imaju uvek sa sobom prevodioca.
Evo, na primjer, jedan konkretan primjer. Pre par godina je pravilnik promenjen Republičkog fonda za zdravstvo da, recimo, ljudi sa distrofijom i sličnim neuromišićnim dijagnozama imaju banju na 4 godine. Ja sam bila toliko uporna da sam pisala ne znam koliko puta, onda na kraju sam se povezala sa kolegama iz Novog Sada, Beograda i onda smo svi napravili jednu mrežu, jer zajedno smo jači, ne može jedan pojedinac sam. I onda su se povezala sva udruženja distrofičara, gde sam ja to sve upakovala u jedan pravni onako dokument, prosledila direkciji Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i ubrzo je taj pravilnik promenjen. Od tada je banja vraćena da bude jednom godišnje, 21 dana, što je jako bitno za poboljšanje psihofizičkog stanja svakog obolelog. Tako da, korak po korak i kao što rekoh, ne može jedan čovek sve. Znači, nemam ja čarobni štapić da bi sada preko noći, neko će reći, eto sada ono je odbornica, možda ne može, znači, dakle, treba opet timski rad, pomoć svih, ljudi koji imaju problem da kažu potencijalno rešenje, kako i tako dalje, i da ne odustajemo, da budemo uporni i mislim da će biti, ne da mislim, verujem da će biti bolje za sve nas. Imamo saradnju sa invalidima grada Niša. Redovno se dogovaramo o aktivnostima. Već 2,5 godine sa njima smo stalno u kontaktu. Sve što im treba, stojimo im na raspolaganju. Obilazimo sve pacijente koji nisu sposobni da dođu i mislim da to svi domovi zdravlja treba da rade. A najvažnija nam je stvar, ova akcija koja je jedinstvena u Srbiji, da obilazimo seoske prigradska naselja gde su naši invalidi i gde im omogućavamo maksimalan dobar tretman kako bi se stvarno ljudi i psihički bolje osjećali. Gospodine Jerkan, kako generalno vidite položaj osoba sa invaliditetom i u Nišu i u Srbiji? Kakav je odnos, uslovno rečeno, zdravih osoba prema tim ljudima u invalidskim kolicima i sa nekim hendikepom? Da li postoje neke predrasude? Možemo li bolje? Može li taj odnos da bude i humaniji, i dostojanstveniji, i bolji? Kažem nešto, mentalitet ljudi je različit. Sad, pogrešno da me neko ne shvati, ipak intelekt je velika, intelekt, obrazovanje i taj socijalni pristup tim ljudima na različiti način može da dovede i do predrasuda koje mogu da budu prisutne kod ljudi. Ja se krećem u sferi ljudi koji se bave sportom, srećem se sa ljudima, ja jesam čovek iz kruga dvojke u Nišu, ali izuzetan pijetitet imam prema ljudima sa invaliditetom. Uvek sam tu da im pomognem, da ih ako treba prevedem preko ulice, da im pomognem. Ali znate, tu ima jedna opasnost. Sa tim ljudima treba biti obazriv. Ne treba biti nametljiv. Ne treba im staviti do znanja da su oni invalidi. Treba im staviti do znanja da ako treba možemo nešto da im pomognemo, a da im omogućimo da oni maksimalno što mogu da urade, urade. Ne, nije lepo da vi odmah priđete, daj ja ću tebe ovo, ono. To nije pravilna stvar. Pravilna je stvar da kroz jedan lep razgovor koji možete na ulicu sa njim dostojanstven, principijelan, tom čoveku priđete, porazgovarate sa njim, predstavite se ko ste, šta ste, date mu mogućnost da dođe kod vas i mogu da vam kažem da od kako sam direktor, bar jedno 50-ak invalida je dolazilo ili sam ja lično išao u kućne posete, što mi je izuzetno drago i uvek ću ići, jer znam koliko je to teško i koliko je psihički teško za te ljude. A oni su veliki borci i ja i ovog puta kažem, divim se tim ljudima koji se bore i pored svih zdravstvenih problema koje imaju.